Kako vas nije sramota? To je reakcija Igora Jurića na intervju koji je objavljen sa serijskim silovateljem u Informeru. Osude stižu i od novinarskih udruženja, nevladinih organizacija, ispred redakcije ovog dnevnog lista. Juče je tokom protesta građana napadnut glavni i odgovorni urednik Dragan J. Vučićević. I to niko nije osudio, da budemo i tu potpuno pošteni. Nijedno novinarsko udruženje. Informer se brani time da se takvi intervjui rade svuda u svetu i da je baš to novinarstvo. E, da li je baš to novinarstvo? Gde je granica u novinarstvu? Da li uopšte postoji? Ko je odgovoran danas u ovom društvu? Što jedan serijski silovatelj posle odslužene kazne luta beogradskim ulicama? Koliko je intervju uvredio, možda i ponizio žrtve, koliko je uznemirio javnost ili je skrenuo pažnju javnosti? O tome ćemo ovoga jutra da razgovaramo sa Vanjom Bulićem, piscem i novinarom. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro. I sa Milanom Antonijevićem, pravnikom i borcem za ljudska prava. Dobro jutro i dobrodošli. I da odmah na samom početku razjasnimo, dakle, kakav je čiji stav na ovu temu. Dakle, je li ovo mega ekskluzivno bilo juče u Informeru? Ne bi nikad tako najavio. A na neki način jeste ekskluziva dovesti nekog takvog u novine. Ali ima nešto drugo. Nikad na taj način ne bih uradio tekst. Mislim, ne zaslužuje neko, kroz intervju ne mora se pokaže to ludilo u nekom, jer tu vi imate mali je prostor. Ja bih mogao da napravim ono paralelu sa televizijskim prilazom tome, da je došlo da je bio, recimo, moj gost. Moje bi bilo glavno da ga pokaže. Ali bi ti bio gost? Ja bih napravio s njim, ali ne živu emisiju. Što? Pa zato što bi u živoj emisiji upravo on uradio ovo što se nalazi u novina. Dakle, predstavio bi sebe neke drugače. Napravio bi emisiju u kojoj bi ga, da ljudi shvate kako neko postaje zver. Mene je interesantno onaj deo, ja nisam čitao ceo tekst pošto sam bio na Paliću, sinoć kad ste me pozvali. A si gledao video intervju? Ne. Zato što ima, da. Da, ovaj, nego sam pogledao sa ono što ima na internetu nešto. Recimo, ona već priča od onih 10 godina, već govori da je kao prvo silovanje. Prvo što je nemoguće meni za 10 godina neko da siluje. To je dete, treći razred osnovne. Ali već odatle počinje priča da bude, krenulo bi, kako neko dođe sa 10 godina da može na taj način da razmišlja. Dakle, uvijek se kreće od porodice da vidimo da ga upoznamo. U stvari, da razotkrijemo kako je neko mogao na vreme da shvati da će neko postati ovo što je danas. Ovo što se dogodilo posle, ovo je strašno zaista. To je maltene uputstvo za silovatelje, uputstvo onima kako da se ponašaju. Ali tu se dogodilo opet nešto drugo. U ovom tvome uvodu vide se dve stvari. Dakle, možemo da napadnemo što se gleda. Druga stvar, danas su sve novine postaknute tim što se intervjuom objavile, imaju svako svoju priču i svog ugla ovome. Dakle, dogodilo se nešto što može da kaže da je Informer pokrenuo neku lavinu. Da li se ja slažem s onim ili ne, ali to je zaista tako. I sad je to ono sramotno za ovo društvo. Zaista je sramotno da se... Sve ono, ja se slažem, može neko protestuje, nije u redu, ali tabloidi imaju druge zakone. Ovo je, mislim da je malo korak preko, ali pravo je bilo da se ono... Kad se prvi put pojavila priča o njemu, ne ova sada, da one svi ljudi da su otišli pred Ministarstvo pravde. A ne pred Informer. Ne, tada, kad je započet postupak. Kad je započet postupak, znate. Ovo su sve posledice neče strašno što je naopako kod nas u društvu. Apsolutno naopako. Ja sam danas počeo sam, pročitao sam uopšte o silovateljima, o zakonima, to zna gospodin Antonijević više. Strašno kaže, u Crnoj Gori je prosek 4,3 godine prosek kazne, a tamo isto koliko nas od 5 do 15 godina. Ali doći ćemo do tla. Mene je samo interesovalo me je i tvoj, ja malo vi, ti, ali smo mi na ti. Znamo se ceo naš radni vek, odnosno moj radni vek, malo što sam mlađa. Dakle, ali me je interesovalo koji je tvoj ugao za ovu priču. Jer ti si radio, baš namerno smo te zvali, ti si radio te emisije na BK televiziji koje su išle nedeljom uveče. Neko će reći pa to deca nisu mogla da gledaju 10 uveče kada je ta emisija išla. 11 do 12. 11, izvini. Ubice, kriminalci. Dakle, svašta smo videli kod tebe. Ali su Crni biseri bili emisija, neko kaže... Neko će oceniti, ja ću se složiti sa drugačijim pristupom. Pa upravo što sam ti rekao malo pre. Mene interesuje zašto je neko to... Dakle, mene ne interesuje ono... Ja sam imao čoveka koji je 2 dana posle 20 godina ležanja zbog dvostrukog ubistva bio kod mene. Uopšte mene ne interesuje da mi objašnja gde je njemu bio pištolj, šta je uradio. Kako on došao do toga da ubije?
Tako isto, kako je neko... Ja znam da se rađaju ljudi sa izvesnom devijacijom ovakvi, ali ta devijacija se ili produbljuje ili se stiša. Dakle, sa odnosom društva prema njemu. Odnos prvo u porodicu, to se vidi da je razbijena porodica odmah. To mi je interesuo da dođem do toga zašto je neko postao ubica ili zašto je neko takav silovatelj. To je strašno... A što tebe to u medijima interesuje da razotkriješ? Pa zato što... Jel ga opravdavaš? Ne, nego da prepoznaju ljudi u svojoj okolini takve. Dobro, samo to sam tela. Mislim, potpuno se slažem, ajde, da je taj ugao. I mislim da ovdje treba da razvojimo ko je žrtva svega onoga što se juče dešavalo. Svako ko je potencijalno mogao biti ugrožen onim što je taj čovjek izgovorio. Znači, imate ljude koji su zaista bili žrtve, znači, devojke koje su bile silovane. Znači, o njima prije svega treba razmišljati i mislim da je to vrlo ispravno ovo što ste, Vanja, vi naglasili. A sa druge strane, ovaj ceo slučaj može da se upotrebi da bi se seciralo to kako se došlo do trenutka da neko na ovakav način posle toliko godina bude osuđen, izađe. Znači, kakav je to pattern koji se dešavao u njegovom životu? Da li su centri za socijalni rad reagovali u tom slučaju? To su to. Baš upravo to o čemu vi govorite. I mislim da je zato dobro da se ova tema otvori. Ona se otvorila na pogrešan način, naravno, senzacionalistički. Pa da li je, s obzirom da o tome priča celo društvo sada? Ili priča o potpuno pogrešnoj temi? Mene to interesuje. O čemu mi danas pričamo? Jer pričamo o Vučićeviću i Informeru? Pričamo o najzanimljivijim stvarima. Najzanimljivije je sigurno da mi gledamo ovde video toga šta se dešavalo. Znači, video, snimak, možda je čovek, s obzirom da je patološki tip, možda je snimao to. Znači, to bi bilo najzanimljivije. Znači, to bi najviše ljudi gledalo. Ali to nije ni moj, ni Vanjin, a ni vaš posao. Znači, da napravimo toliku gledanost, to nam ne treba u životu ni za šta, jer mi sad treba da se bavimo društvom. Ono je, znači, nekako potreba svakoga od nas je da gleda ono što je najzanimljivije. A što je to nama zanimljivo? Te meni to da vam kažem nešto? Nažalost, jeste. To je ljudska priroda. Protiv nje se treba boriti medijima, urednicima koji tako nešto ne dozvoljavaju, koji zaista postave prava pitanja u takvom intervju, ne snimaju ga uživo. Kao što ste vi rekli, mislim, i vaša emisija zaista prvo je emitovana u tom terminu u kome je emitovana, drugo je imala neku ipak društvenu svrhu da da jedan pečat jednom periodu, da nešto osvetli detinjstvo tih ljudi, da osvetli, znači, kako ste vi postali patološki tip, silovatelj, pedofil, kako se sve to... Znači, da se to sa jednog pravog ugla gleda. A šta je onda sporno u ovom intervju za vas? Svako pitanje koje nije išlo ka tom delu sprečavanja i negde podsticanja... Ajde mi recite, kako bi trebalo da izgleda... Izvinite, znači, kako bi trebalo da izgleda... Ja na svoj sreću nisam urednik novina, on ima tu mogućnost. Ali isto tako imate mišljenje na temu toga kako je... Na vašu sreću, pošto pola stvari... Zaista mislim da ne bi trebalo šta bi za vas bilo prihvatljivo da ste čuli kao pitanje? Dakle, evo, ja verujte mi, ja uopšte ne znam kako treba to, a verovatno Vanja to bi znao bolje. Dakle, šta pitati na televiziji takvog čoveka? I šta reći kada vam on daje onakve odgovore? Pitanja tu uopšte nisu bitna. Pitanje je kontekst u koji vi stavljate nekoga. Znači, to je, i to je posao novinara. Pa znam, ali pitanja stavljaju u kontekst. Naravno, zato ne pustite odgovor koji može da ugrozi bilo koga. A šta pitate njega da biste ga stavili u kontekst? Sve ovo možete pitati. Fali tu dosta pitanja ozbiljnih. Znači, naravno, i o toj patologiji, uopšte, da li je država reagovala ikada u njegovom slučaju kad je bio mali, ako se zaista bilo šta desilo u tom nekom njegovom uzrastu 10 ili 11 godina. Druga stvar koju treba razmišljati, to je da većina ovakvih pojava, znači terorizam i neke druge stvari, oni žele javnost. Znači, žele javnost. Oni se leče na taj način. Leče se na taj način. Mislim, ali time zaista mogu da ugroze brojne ljude koji su prošli kroz taj proces. Vi imate, mislim, zaista žene koje su žrtve porodičnog nasilja. Svako od njih će osjetiti negde naklonost prema žrtvama ovakvog vida nasilja. Znači, i one će biti opravdano besne, bit će, naravno, iskazivaće svoje nezadovoljstvo na taj način kroz društvene mreže ili okupljanjem ispred ove redakcije. Tako da, nekako se... Mislim, zaista smo skrenuli od glavne teme, a to je ko je ovdje žrtva. Da, nismo. Znači, ali, jel razumete... Sigurno mediji nije u ovom trenutku žrtva. Ko je to preneo? Znači, ne može bude. Ne može bude. Vi imate žrtve, to su one koji su zaista ili čiji su se slučaje istraživali tokom ovog postupka, ili svi oni koji imaju bilo kakvo iskustvo poput žrtva ovog Igor Jurić,
pita kolege iz Informera kako vas nije sramota i kaže, ne znam samo kako biste intervjuisali čoveka koji je vaše dete seksualno zlostavljao, silovao ili ne daj Bože ubio. Kakva biste mu pitanja postavljali, na koji način biste razgovarali sa tim čovekom, kako biste se osjećali? Stavite se u kožu ljudi koji su izgubili svoje najmilije, jeste li svesni koliko boli i štete i trauma nanosite ovim što radite? I šta, isto vas pitam, dakle, je li sporno uopšte raditi intervju ili način? Ako je sporan način, šta je onda, koje je prvo pitanje za ovog čoveka? Prvo, uopšte, ja sam odmah rekao, nikad intervju ne bih s njim uradio. Iskoristio bih ga za razgovor, a napravio bih tekst analitički, u kome bih analizirao njega. Došao, dakle, napravio psihološki... Pa znači, sporan je intervju? Ne. Pa ja kažem odmah, nikad intervju ne bih pravio. Dobro, da, ja shvatila da si rekao ne bi uživo. Jer pazite u intervju, kako god postavite pitanje, on može da vam odgovori, da vam ne odgovara direktno na pitanje, nego priča ono što njega interesuje. Ja mislim da takav čovjek ne zaslužuje intervju. Zaslužuje jedan analitički tekst, dakle, razgovor s njim, to je jako dobro, razgovarali ste sa čovjekom, iskoristili, prošli ste mu kroz život, dozvolili ste mu da se seća svog života i da iz toga izvlačite neke pouke za onoga ko će čitati tekst. Ali nikad, bitno je, znate što je tu najbitnije? Ta fotografija koja se pojavila svuda, da vide, on živi negde na ulici. Ovaj čovjek, jel? Da. Ova fotografija. Da, fotografija, da ga svi vide. Jer vidite, između ostalog kaže obaveza za takvi ljudi kako odu iz zatvora. Obaveza je, kaže, obaveštavanje o promjeni prebivališta, boravišta ili radnog mesta. Pa kako vi imate, kako on obavezu ima? Kome se javlja kad on svako večer spava na drugom mestu i prolaze desetine žena pored njega? On u sebi ima taj poriv. Dakle, ne može drugačije svoj seksualno da ostvari. Da, on kaže, kada sam uslužio kaznu, otvorili su mi vrata ćelije i rekli mi da idem. Izbacili su me kao kera bez dinara. Ima li nešto drugo? On kaže višestruki silovatelj. Evo da pita advokata. Da li se neko kažnjava za svako silovanje posebno? Ne bi trebalo. Zaista vi morate da uračunate koja je društvena opasnost svakoga. Saberite mu vi to. On je već doživotni i trebao da bude zatvoreni. To jeste problem naše kaznene politike, zato što vi zaista omogućavate da se na ovaj način krivična dela ponavljaju i da imate jako kratak period u kome se očigledno ne radi. A šta mi čekamo kao društvo? Unutar zatvora se ne radi sa ljudima koji na ovakav način... On je unutar zatvora imao incidente, ubadanje nože i tako dalje. Ali to isto. Moja organizacija, mi smo obilazili zaista, imali smo jedan program koji se bavio direktno zatvorima. I sad tu isto treba razmatrati koliko energije imaju ljudi koji rade unutra. Znači, koliko su oni prepoznati, znači ljudi koji rade... ne znam, edukaciju sa zatvorenicima. Dobro, pa jeste, imamo čoveka koji je proveo 30 godina u zatvoru i izašao. Da se zaista svakim pojedincem bavite. Izašao. Znači, i da na takav način neko pokušati iz ovog patološkog stanja da izbavite neko. Samo mi objasnite, kako je to regulisano u nekim drugim zemljama na koje mi hoćemo da se ugledamo? Imate jako visoke kazne, znači naš zakon... Ne, ali objasnite mi ovo, 30 godina neko provede na robiji, izađe kao slobodan čovek, je li tako? Ovaj čovek je odležao svoju zatvorsku kaznu. Kako društva adaptiraju takve ljude i na koji način im pomažu? Je li ulica za njih rešenje? Znači, je li služio si kaznu, izađi, uopšte me ne interesuješ? Ili treba da se prođe kroz neke lekarske analize? To je osjetljivost. To je osjetljivost društva koja se meri time da li ovakav intervju može se pojavi ili ne. Znači, naše društvo je, nažalost, u posljednjih nekoliko decenija potpuno neosjetljivo na ove slučaje. Znači, ja sam sedeo u sudnici kada smo zastupali devojku koja je bila silovana, gde sudija postavlja pitanje da li ste tog dana vi bili kod frizera. A zašto je to pitanje važno uopšte? Pa to je moje pitanje. Znači, ja sam u tom trenutku rekao, molim vas, stanite. Znači, vi u ovoj sudnici svi ste bili kod frizera. Znači, to je ta neka neosjetljivost. Ako to žena, sudija, dozvoli sebi da pita, onda zaista se pomeraju granice. Izvini što se ubacuje ta pitanja, ili pita advokat ovoga, dakle, branitelj, pita silovno da li ste doživjeli orgazam za vreme silove. Pa zamislite ko će to da je drži, ko će žena sutra da dođe ponovo... Da prijavi, naravno. Da prijavi ili da dođe za nastavak suđenja. To je strašne stvari se događaju na samom suđenju. Zato se ovo događa, smo kažu da je 19. godine imali 85 prijava, 25-ora samo osuđeno. Zato što žene odustaju tokom procesa. To je strašne stvari se događaju u sudu. On kaže da branitelj ima pravo da postavlja svakakva pitanja. Sad stavi se ti u kožu te žene. Naravno, vi ugrožavate prava žrtava na samom suđenju. Ugrožavate prava žrtava i ovakvim intervjuima. Znači, jer vi ponovo... Znam, ali imate pravo na to jer niko ništa ne radi na tu temu, je li tako? Pa, drago mi, ali hajde da radimo nešto na tu temu. Pa znam, ali ko treba da radi? Koji segment društva? Imate poverenicu za zaštitu ravnopravnosti koja je dala jedno
jasno saopštenje osudu ovog pisanja. I Zorana Mihajlović je dala isto. Zorana Mihajlović isto. Znači to, i sada počinje neka hajka na Zoranu Mihajlović, ne znam na poverenicu da li je počela hajka, ali oni, znači to je institucija koja je na jedan pravi način osvetlila, rekla da je senzacionalistički način ovakvog intervjua nedopušten u jednom demokratskom društvu. Znači vi možete želiti to da vidite, ali zaista ne treba da vam to bilo ko omogući. Znači kao što moja priča o zaštiti žrtava uvek dosadnija od tog nekog snimka, ali valjda se nećemo baviti tim snimkom. Znači ja i to nekako moramo konačno podvučemo liniju da kažemo, znači mi želimo se bavimo time da društvo unapredimo, da centri za socijalno reaguju, da u zatvoru imate potpuno drugačiji tretman, da se zaista vodi računa o svakom pojedincu šta god da je učinio. Pa i najgori, mislim najgori silovatelj i tako, on mora imati unutar tog zatvora tretman da mu se da šansa. Znači ako dignemo ruke od njega, on će čim izađe ovo učiniti. I to je ta resocijalizacija, ona je jasno definisana kako se sprovodi nadzor i tako dalje. Pa znači sad taj neki, evo da napravimo paralelu sa... Ko je ne sprovodi, ko je taj? Država. Znači, i to... A ko od države? Nije država. Sad, ako kažemo država... Znači, imate sudstvo, tužilaštvo. Sudstvo, tužilaštvo. Znači, imate upravo za izvršenje krivičnih sankcija koja također mora se baviti time unutar Ministarstva pravde. To su sve segmenti društva koji moraju da funkcionišu da bi onda smanjili to. Znači, patološka stanja neće nestati. Ni iz jednog društva. Dobro. Ona postoje, ona su tu, mi moramo nekako da ih osvetlimo. Ali samo ne razumem. I da nekako razvijemo empatiju sa žrtvama. To nam je neophodno. I zato sam i pitao ko je žrtva u ovom svemu. Da, to je znači, nekako ste počeli pitanje, mislim da smo mogli da odemo na potpuno drugu stranu da ovaj, medije proglasimo žrtvom ovde koji su ne, ovo preneli. I drago mi je da toga nismo došli. Da vam kažem nešto, ja mislim da ovde prvo ne treba da mi sudimo ovome jer se naravno. I mi kao mediji danas bavimo ovom temom i ja želim da se društvo nekako osvesti i da shvatimo s jedne strane da smo mi ovu temu stavili na dnevni red iz straha. Zašto? Zato što smo počeli da šerujemo, što se kaže, fotografiju tog čoveka. Evo ga kod crkve Svetog Marka, evo ga dole, ne znam, kod botaničke bašte, gde spava, gde živi i tako dalje. Što je potpuno isto, što je nenormalno. Isto proganjanje, jedno proganjanje i nekako sejanje straha, izazivanje nekog straha koji je potpuno neprikladan u ovom trenutku. Znači, vi moramo kao pojedinci da se oslonimo na to da će Centar za socijalni rad voditi račune, da će država sa svoje strane u svim svojim službama raditi maksimum. I onda, ako se bilo šta od ovoga, bilo šta desi, onda tražite direktnu odgovornost. Moramo negde da to razvijemo, pitanje odgovornosti. Mi imamo, jeste, ali mi stalno imamo te priče. Trebalo bi sistem vrednosti. To je dosadna priča, ali to je jedina moguća. Moguće da je dosadna. Moguće i da nije dosadna. Ali hoću da vam kažem, ajmo u ovom konkretnom slučaju da mi kažete, čovek izlazi iz zatvora pod odslužene zatvorske kazne. Gde treba da ide? Pošto ne treba očigledno da ide na ulicu i da spava po ulici, je li tako? I da šta se čeka trenutno u ovom društvu? Nova žrtva, pa da kažu sad će opet da završi na robiji. On čovek kaže, ja od 14. godine nisam proveo 3 meseca na slobodi. Dakle, on je 30 godina u zatvoru bio. Šta čekamo mi kao društvo? Ili čekamo da ga neko napadne? Šta radimo? Me razumete? Pa to, nažalost, se više oslanja na to, na taj linč i neke stvari koje nemaju nikakve veze sa državom, nego što se oslanjamo na sistem. U tih 30 godina se neko unutar tog zatvora morao baviti time da se vidi kako izgleda njegov izlazak iz zatvora, kako izgledaju njegove prve nedelje, kako se on resocijalizuje na bilo koji način ukoliko može, da li postoje neke institucije. Vi imate Haški tribunal koji osuđuje ljude za ratne zločine. Vrlo slične stvari su se dešavale tamo, ako verujete svedocima, ako verujete žrtvama, ako konačno razvijemo empatiju prema žrtvama, shvatit ćete da zaista ima patoloških likova koji su tako nešto bili sposobni da urade ratne zločine i da za to odgovaraju da budu osuđeni. Oni, nakon izlaska iz zatvora, pošto se prevremeno puštaju, posle 2/3, čini mi se, izdržane kazne, nemaju pravo da daju intervjue. Baš iz tog razloga, da ne bi slučajno nešto opravdavali, govorili o bilo čemu. I to su sve mere. Znači, vi možete također kao sudija ovde uvesti takvu meru. Znači, zakonsku mogućnost da kažete da neko ko je na takav način potpuno poništio naš sistem pravosuđa, bilo čega, znači reakcije društva na ovakve patološke pojave, on zaista nema pravo. I to onda sudija može da naloži. I mislim da to su neke stvari o kojima treba... Imamo sad situacije u društvu, dakle, s jedne strane imamo apsolutno
kako da vam kažem, osudu svega onoga što je juče izašlo u Informeru, a s druge strane imamo i reakciju i onih koji brane Informer, i njih nije malo, i dakle kažu da je protest protiv ovog dnevnog lista zbog intervjua politički motivisan, to kaže jedan deo političara i poslanika, tako je, i da su to uradile neke druge novine da ovakve reakcije ne bi bilo. Dakle, jesu li isti aršini danas za sve medije? Siguran sam da bi ista bila reakcija bilo koju novinu da se pojavi ovakav intervju. Zbog odgovora ovog čovjeka. Sad samo vrlo kratko vraćam ti se na ovo. Ako je neko 30 godina u zatvoru, imate tamo psihologe, psihijatre, to se vidi da je čovjek bolestan. Da ne kažem, čovjek je iskreno kažem za ludnicu. Mislim, da ne tražim neke ove reči druge. Ako neko, imali ste pre dve godine, isto izašao silovatelj. Posle trećeg dana je silovao i kad ga pita sudija zašto, on kaže, tri dana sam imao pare za prostitutke, kad više nisam imao para, ja sam radio na jedini način na koji može da svoju seksualnu naklonost da ostvari. Prema tome, te ljudi nisu da ga pusti. Obaš kao ovakav slučaj, kad ti nema gde da živi, nema adrese, nema druge. On mora se uputi, brate, u bolnicu. Mislim, pa to je moje pitanje bilo malo. Šta radi taj čovjek na ulicama i šta mi radimo kao društvo? I kako da vam kažem, to u medijima, to je danima već tako. Jel postoji neka institucija ovde, neka ustanova koja prepozna, ako ni kroz šta drugo, onda kroz medije... Kao takvu u kojoj se on mora svakog dana... Da prepoznaju i da čoveku pomogu. Ako nema te mere u presudi, to jest ako nema te mere nakon puštanja, onda je on potpuno prepušten sam sebi. Znači, nemate nikakav kontakt, niti kontrolu. Niti obavezu, i ako vidite u javnom... I ajde sada se bavimo propustom onih koji su dozvolili da on, ako je zaista, bez ikakvog nadzora sada trenutno, znači, to je onda propust zaista institucije. I onda ajde da nađemo, znači, ko je na čelu te institucije... Pa to sam vas malo prepitala, da. Ali, mislim, to je i dosta je dobro što je, znači, poverenica je reagovala, vi imate već odgovor institucija, znači, koje govore o tome šta je dozvoljeno... Da ne ostane na tome. Pa znam, osim odgovora nemamo nikakvu akciju. Ali znate i sami da se institucije poput poverenice zaštite ravnopravnosti bave temeljno nekim stvarima. Te stoga može, mislim, ombudsmana nema, ne znam gde je sad ovih dana. Ali, mislim, to su sve temeljne stvari kojima se oni, znači, institucije moraju baviti. Imate također i tužilaštvo koje sa svoje strane može analizirati, pokrenuti neki postupak zbog uznemiravanja javnosti na taj način i onda kao meru možete doneti bilo šta što se tiče njegovog konkretnog javljanja u dnevnu bolnicu, psihijatrijski neki nadzor i tako dalje. Da, po onom Marinom zakonu za pedofile, dakle, mora obavezno javljanje nadležnom organu policije i upravo izvršenje krivičnih dela. Dalje kaže obavezno posjećivanje profesionalnih savjetovališta i ustanova i ovo obavezno obaveštavanje o promjeni prirode. Dakle, po Marinom zakonu. A za silovatelje se ovo ne odnosi. Dakle, ne postoji ovo. Dakle, ovo su tri mere vrlo bitne. Zato kažem, znači, mi sad ovde imamo, kao sudije i tužioci, moramo uzeti maksimum iz trenutnih zakona. Ponovo, iz ovog slučaja, vi možemo zaključiti da su ovakve mere neophodne, da ih vi možete izreći u svakom slučaju. Znači, ne samo za pedofile, već i za silovatelje. I onda država uradi sve što je u njenoj moći. Znači, onda sada posle vršite nadzor nad svakom od službi koje to sprovodi i tako se zida država, institucije. I to sad sve zvuči, sve to zvuči potpuno normalno da se radi, a mi četiri dana imamo potpuno ludilo na društvenim mrežama i u medijima. Ali hoću i drugu stranu da sada objasnimo. Da li je u pravu Vučićević kada kaže i ljudi iz Informera ovo se radi i na zapadu, ovo rade i svetske televizije, ne znam. Postavili su nekoliko intervjua koji su rađeni u najudarnijim televizijskim terminima sa ljudima koji su silovatelji, ubice itd. itd. Ali pretpostavljam da je tamo zakon drugačiji prema njima. Da su oštri. Dakle, nije ovako sve blago. Dakle, sve, kako kaže, možda bitno, ali ne mora znači. Postoji u zakonu, a ne ostvaruje se. Ja ne znam da li je to tako tamo. Zaista, mogu da verujem ili ne verujem. Ali za mene je strašno ako je stvarno tako. Ja ne znam... Nešto ovo pokreće mnoga pitanja. Ne samo ovo što sad postavljamo. Evo jedno pitanje, na prvi pogled će ti izgledati čudno, ali ne. U Dušanovom zakoniku piše ovako, ako vlastelin uzme svoju drugu bez njenog pristanka, da mu se obe ruke odseku. Dakle, on je sankcionisao silovanje u braku, neče o čemu se ćuti ovdje. Vi imate brakove u kojima vidite da je čovjek pijanac i sileđi, rađa se dvoje, troje, četvoro dece. Da nisu možda u divnoj ljubavnoj vezi rođeni.
Dakle, to su ta silovanja strašna, to su silovanja stalna u braku. Mogu zamisliti kad bi se taj zakon danas duševno primenjivao, koliko bi ljudi ovde bez ruku šetalo ulicom. E, ali evo, malo pre smo pustili ovaj snimak. Hvala Vanja, stvarno, zato što mi ta pitanja ne postavljamo u javnosti. Znači, nekako je normalizuje se sve. Mi ne postavljamo mnoga pitanja u javnosti. Znači, zaista se nekako normalizuje sve. Znači, silovanje u braku izuzetno... 23 žene su ubijene od 1. januara prošle godine do danas u braku. I zbog toga je negdje i opravdan bes javnosti, zato što se ovako nešto... Znači, umjesto da obrađujemo tu temu neki normalan način, pojavi se ovako nešto. Znači, kada se ovo obrađuje negdje, kao što ste rekli, ne znam, u Engleskoj imate intervju, tako da. Znači, zaista se ne radi bez kontrole, bez konteksta, bez zaista edukacije javnosti. Sa ovim se ništa nije, niko nije edukovao. E, to hoću, znači, kad kažete opravdana osuda javnosti. Da li nisu, mislim, pošto onako žure sa vestima, da li uopšte ih nije zanimalo uopšte šta će javnost misliti, bitno je bilo da bude milion klikova ili ne. I sada zbog toga zaista neko mora da podvuče crtu i da kaže, ok, tabloidi moraju imati neku granicu, čak i tabloidi. Mora postojati neki javni interes. Hoće to da kaže, savjet za štampu? Pa ima ministra. Znači, imate informisanje, imate zakon koji reguliše pisanje medija i sve ono što se objavlja. Da, znam, imate tehničku vladu. I imate veliki problem kada imate tehničku vladu. Pa nije, pa nisu na odmoru, oni, mislim, rade sve. Sad se izrađuju zakoni o pravosuđu. Znači, u svemu. Da, ali vi imate, recimo, imate ono, ne znam ko zove to telo, a to se nigde ne objavi u novina, možete, ja to pročitam onom informatoru Udruženja novinara, da su, recimo, tabloidi. Trocifren broj lažnih vesti na prvoj strani u jednoj godini. Da ne kažem da počne sa 1, 2 ili 3. Tako je. Lažnih. Dobro, pa imate, da, imate to se objavljaju sam. Da li iko zbog toga odgovarao? To su te, ovo nije, nažalost, ovo nije lažna vest. Pa to sam sad htjela da kažem, ovo je strašna istina. Ja kažem u celome koliko god možemo da osudimo, ali se dogodilo nešto, nikad se ne bi pojavilo veliko tekstova u novinama. Dakle, to je sve posljedica tog intervjua koji se pojavio. Dakle, s jedne strane vi imate napade, a s druge strane možete da kažete, nažalost, dobro što se pojavilo pa su se probudili mnogi. E, pa to me interesuje. Dakle, s jedne strane, malo pre je Milan iskoristio opravdan je bes javnosti. Vrlo opravdan. Taj termin. E, da li je opravdano sve ono što se desilo juče Vučićeviću? Pa nije. Nije opravdano. Ja sam, apsolutno se slažem, nije opravdano udariti bilo koga. Mislim, razumem, ja mogu zamisliti da je među onih žena verovatno bilo veliki broj onih koje su žrtve nasilja. Njihov bes je opravdan, ja kažem, ali je na pogrešnom mestu. To je ono, vi idete tamo, to je trebalo ispred ministarstva da se ode. Pa pazite, ovo silovanje pre nekoliko meseci u Prištini, ovo četiri mladića su silovali ovu devojku. Devojčicu, da. Kako se to zove? Prvi čovjek policije Prištine je podneo ostavku. Da li ste vi nekad zbog ovakvih stvari videli da je neko podneo ostavku? Kod nas? Ne, naravno. E, to je ono što boli. Da znam, ali ovo je privatni medij. Ne, potpuno... Ne, vraćamo na državu. Opet na državu. Ja mislim na državu. Ne, ne mislim na njega. Ne, na državu ja mislim. On je privatni medij. Ali pazite, taj bez bi... Ali on bi prošao, vjerojatno bi bio ugušen na neki drugi način da bi bio ispred ministarstva ili negde drugo. Dobro, ali molim vas, znači, dajte, nemojte sada, pošto... Ne vrdam ja uopšte, ja vam kažem, ja mislim... Da, nemojte, pošto sad ne znamo gde smo i tako dalje, da ne kažemo vrlo jasno, je li ovo za osudu napada Vučićevića ili nije? Osudu? Je li treba da reaguju novinarska udruženja kao što traži Informer ili ne? Ne, udruženja moraju da reaguju. Mene baš čudi da nijedno još udruženje nije dalo neki... Do duše ne znam, ja vam kažem da sam bio na putu u tri dana. Da li smo počeli da rešavamo probleme, dakle, tako što kažemo, ovo nam se ne dopada, sad ćemo da ga prebijemo, je li tako? Naravno da ne možete, pa to sam odmah rekao, ne može tako. Ja, postoje drugi način na kojima može da se obuzda jedna novina. Koji? Pa postoje zakoni, pa upravo sam ti rekao malo pre da vi imaš toliko, imaš... Piše ti koliko je lažnih vesti objavljeno u svim tim novinama. Ni zbog jedne lažne te vesti nije pokrenuto. Pa kolike su kazne za tužbe? Njima se isplate... Besmislene. Pa prvo se isplate pod jedan, pod dva, što zaista medij koji ima toliko pritužbi, znači kod Saveta za štampu, ovo što ste pominjali, znači trocifreni broj lažnih vesti,
I sada vi iz poreza nekog ono malog grada plaćate taj medij. Pa šta je onda? Znači, zbog čega vi finansirate tako nešto? Znači, to su prava pitanja. Znači, zašto? I onda imate dogodi juče. Da, bez ljudi. Mislim, možda je taj novac mogao biti uložen u neki centar za socijalni rad koji bi se zaista bavio nasiljem nad ženama. Nasiljem u porodici. Da se ovakvi slučajevi za 20 godina ne pojave, znači, u ovom obimu. Jer i to je negde briga društva za prave ili za pogrešne stvari. Da, i sad, kako je... da se vratimo na brigu društva za prave stvari, to je sada pitanje koje smo danas postavili. Zato sam i na početku pitao ko je ovde žrtva, da bismo zaista definisali, znači da to što se desilo ispred Informera, ja ne podržavam, mogu da osudim ako želite. Znači to što je... Pitam vas, ne želim ništa, ja vas pitam, vi imate svoj stav. Devojka ga je ćušnula od nazad, znači kad je prolazio. Znači tako da nije to sad neki napad i ne znam šta, ako žele da dramatizuju i da od svega ispadnu žrtve, slobodno, imaju svoje medije, mogu to da urade i to može zaista tako i da se dešava. Ali mi sada na te televiziji, kada nas gleda ne znam koji broj ljudi, tako nešto ne treba da pravimo. Znači mi vrlo dobro znamo, imate snimak toga, šta se desilo, ko je vikao, nekoliko ljudi opravdano. Možete zamisliti da li je neko od tih ljudi, žena koje su okupile tamo žrtva nasilja. Znači, da li može neka žrtva silovanja? Znači, kako? I onda iz tog ugla treba to posmatrati, a ne praviti, ne pokušavati sad sebe predstaviti kao žrtvu. Znači, mediji piše, snosi za to neku odgovornost. Oni su računali... Ma nemoj, države se prelomila preko leđa Informera. Jeste. Ja se ne slažem sa takvim tekstom, ali nemoj, država se prelomila preko njih juče. Malo pre rekao Robert Čoban, tolike su tenzije da sad i najmanja iskra pali generalni problem i da je u stvari to smo radili pre dve nedelje oko Prajda, država se lomila oko toga, sad se država lomi oko ovog problema. Ali ovo je problem koji se ne rešava. Dakle, mi ćemo pričati u medijima, a gde god da zagrebete, ne znate u koju instituciju, na čija vrata da pokucate. Ma zna se na koja vrata ide, nego institucije ne rade. Naši zakoni su zaista precizni, usklađeni sa evropskim zakonima, gde se ovakve stvari ne bi dešavale. Tako da sad samo da shvatimo da smo taj pravni okvir napravili, ne da bi lepo izgledali pred Evropom, nego da bi neko zaista po tome radio. Ali ih ne sprovodimo u onoj meri u kojoj mi treba. Ne sprovodimo jer nam novac ode na pogrešne stvari, na finansiranje tabloida. Tako da, ajde da to prvo za početak prekinemo i da onda kažemo, ok, ljudi, vi ćete imati u opštini, u centru socijalni rad, malo veće plate, da biste zaista mogli da se posvetite tome. I taj ugao, ja razumem, mislim, i negde odsustvo energije, znači ovo što sam pričao na početku zatvorima, nama, čuvari, ljudi koji bi trebalo da rade, psiholozi, kažu, mi zaista za taj novac nekako ne možete, vi dođete kući, potpuno ste iscrpljeni, bavite se ovakvim stvarima, vama treba jedan čovek da se bavi. Ali sad vas pitam nešto, to će možda zvučati grozno, ne daj Bože da se desi da ovaj čovek ponovi krivično delo. Ko je odgovoran? Država. Država, da, iskreno. Znači, jedino, sve službe koje su mogle i moraju da reaguju, koje moraju vršiti nadzor, i ne, nije javnost, nije... Na koga ćemo pokazati prstom i reći, e, vi, gospodo, niste uradili svoj posao, imamo još jednu žrtvu seksualnog nasilja. Imate ovako, znači imate nadzor nakon koji se mora sprovoditi. Ko nije dao meru nadzora, taj je odgovoran u trenutku. Ako ima mere nadzora, a ne sprovodi se, institucija koja je za to nadležna. Znači dnevne bolnice, svi oni koji bi trebalo da se bave konkretno ovim pojedincem i brojim drugim zločincima koji su... A se radi, recimo, analiza, malo pre je Vanja rekao, taj čovjek je za ludnicu. Da li se radi psihijatrijsko veštačenje zatvorenika koji izlaze posle odslužene kazne od 10-15 godina? Da li su... Kakvog su psihičkog i mentalnog zdravlja? Nažalost, izuzetno mali procenat njih jeste pripremljen za život nakon izlaska iz zatvora, naročito nakon toliko dugih kazni. Znači, vi kada razgovarate, postoje različiti sistem, vi imate organizacije koje se time bave, koje pokušavaju da njih na neki način angažuju, da, ne znam, na primjer, imate udruženje koje pravi umetničke predstave baš sa ljudima koji su odslužili zatvorske kazne. Znači, jer oni isto mogu tu svoju neku energiju uložiti... Da usmere neki drugi način. Time društvo treba se baviti. Takvim projektima, takvim ljudima koji negde imaju iskrenu nameru da promene, a ne da ponovo gurnu ovoga. Ovog čoveka ste ovim intervjuom ponovo gurnuli u tako nešto. Znači, osuda javnosti, progon, vi ste ga ponovo gurnuli u to da sutra ili preksutra ponovo to uradi i da, eto, svi mediji ponovo na naslovnim stranama objave, da prodaju više
više primjeraka. On drugačije razmišlja. On je čovjek koji živi u virtualnom svetu potpuno. On je sad hero. On je verovatno svojim očima veliki heroj postao. A druga stvar, pedofili silovatelji u zatvorima strašno prolaze. Može s njima da radi koliko hoće psiholog, a njih ovi ostali smatraju ih najnižim i mlate ih. Ne govorim ovo da bi... da me ne shvatite pogrešno. Oni zaista prolaze kroz pravi pakao u zatvorima. Posebno pedofili. I onda što kaže gospodin Antonijević, imate pripremu, tamo radi s njim psiholog ili psihijatr, pritom se vrati u sobu da ga isprebijaju. I onda to su... Ali sve izjave koje ćemo danas pročitati u medijima su potpuno jednobrazne. Ovaj čovjek će ponoviti zločin, ovo je velika opasnost, on mora da bude na doživotnom lečenju, on mora da bude pod konstantnim nadzorom. Evo, svi to kažu, dakle, i vi i ljudi koji su sagovornici u raznim medijima na ovu temu, a ima ih dosta, i psiholozi, i psihijatri, i advokati, i borci za ljudska prava itd. I svi sve znaju i taj čovjek je gde, negde sad... šeta ulicama Beograda. Postavite otvoreno pitanje. Ovdje je nova činjenica. Njegov intervju i pojašnjavanje da bi on to ponovio može da bude smatrano kao nova činjenica. Novo krivično delo, to je krivično. Da, i najava. Treba neko da podnese sad tu prijavu. Zato tužilaštvo, znači tužilaštvo može na određeni način reagovati, tražiti druge mere koje bi se hitno, privremene mere koje bi se sada izrekle, kako on bi imao potpuno drugačiji vid nadzora, ako sad u ovom trenutku nema nadzora. Znači, ja stvarno ne znam kako izgleda ni presuda, ni ti otpuštanje njegovo sada iz zatvora, da li ima nešto, bar nadam se da ima neke obaveze. To ne znamo, ali zato znamo da kad stavi nož ispred žrtve, da ona mora da radi to što joj on traži, da je ne bi povredio. Dakle, to smo juče čuli i slušali. Jeste vi gledali taj intervju? Da, mislim, to je mučno bilo gledati. Mučno je bilo gledati. Mislim, i nekako, ne treba motivisati ljude da na takav način... mislim, čak i da posmatraju to. Znači, to je fenomen. Mi moramo stvarno da vratimo na državu. Šta su njene bile obaveze? Znači, kažem, jeste dosadnije, ali je to jedino ispravno. Jedina reakcija države koju imate zakone, sprovodite ih. Koju smo uspeli da vidimo u medijima, ako želite sve zakone da urušite, da nećemo imati, sve će nas ganjati po ulicama. Jeste reakcija na napad Dragana Vučićevića. Dakle, prvo osnovno tužilaštvo u Beogradu je uputilo zahtev za prikupljanje potrebnih obaveštenja policijskoj stanici Stari grad. To je jedino što smo juče mogli da vidimo. I to potpuno u medijima. Ali vidite, ja ne znam koliko je to istina u filmovima američkim kada gledam. Da imaju stalni nadzor, vi imate stalno ga prati čovjek i on zna mu malo na 24 sata kad izađe iz zatvora kretanje. Je li to kod nas isto tako propisano ili ne? Ne može, nemate takav način. Tako da mi moramo malo promijeniti propise. Imate mogućnost nadzora njegovog javljanja. Ali zar ne za ovakve ljude ne bi trebalo... Znam, mora postojiti 24-časovni. Znači, i ako se time, pojačanim nadzorom i potpunim angažovanjem države spreči da on to ponovi, znači to je uspeh svih nas. I države i svih oni koji su pokušavali da izgrade institucije, koji su na pravi način reagovali. I tu zaista senzacionalizmu nema nikakvog mesta. I to je jedina poruka koju danas treba poslati, da ako na pogrešan način ovo obradite, potpuno pogrešna će biti slika. Znači, niti bilo ko treba pravdu da sprovodi, niti u tom zatvoru da vi sprovodite pravdu i da dozvoljavate da se ovako nasilje dešava, čak i nad ljudima koji su ovakva krivična dela izvršili. Taj seksualni nagon ne mogu drugačije zadovoljiti sve ovako. On je na normalan način, a seksualni nagon je verovatno najjači u čoveku. Oni ne mogu, dakle, svi vide da će on to ponoviti. I to se javlja, to se vidi kod svih da ponavljaju. E sad, neko priča o kastriranju. Kažu da i ono ne ubija, ostaje želja. On neće moći, bit će možda još, kako kažu, još nasilniji, jer ne može da ostvare. Jeste, kastracija je potpuno drugačije. Tako da su strašni sam čovjek. Dakle, jedino što ne ostaje je da se takvi ljudi izmeste iz društva. Dakle, postoje ustanove u kojima će doživotno biti. Drugačijeg nema, ne može drugačije rešiti to. E sad, sa onda će reći, država nema para za toliko, pođite u Lazu pa ćete vidjeti šta se događa. To je jedna ustanova u kojoj bi on trebao da bude, ili tako? Na lečenju doživotno. Ali mi zaista nema kapacitete takvih. Pa mislim, ako postoji sistem i postoje želje, onda se i sistem... Nema para za ustanove. Treba izgraditi nove ustanove. Šta mi u Beogradu pored Laze imamo za tu vrstu bolesnika? Da. Pa i to ste u pravu. Pa ne, znate kako, kako god krenete, novac, novac, pa novac. Da.
Mnogo vam hvala na gostovanju i nekako mi se, ne znam, meni je potpuno neverovatno da se o ovome priča, a da se na ovu temu konkretno nekako ništa... I svi sve znaju, to je meni strašno. Evo, verujte mi, dakle, svima je sve jasno šta se dešava. Kako bi trebalo. I kako bi trebalo. Ali kada ste u državi svakog dana, zaista morate imati ujutru spisak toga šta činite. Znači, kada se javljate Centru za socijalni rad i gledate kao ministar ili kao neko ko radi u ministarstvu, šta i na koji način obavljaju, znači, i vidjeti koji su tamo problemi ljudi, zbog čega ne obavljaju svoj posao, da li nisu motivisani, zbog novca, zbog, ne znam, vi imate mobing u Centru za socijalni rad. Zamislite, vidite nekoga na čelu Centra za socijalni rad koji mobinguje ljude koji tamo rade. Koliko će oni imati motivaciju da se zaista bave time, da svaki dan obilaze porodice, vi vidite... Pa imate štrajk danas u 2:30 u Lazi, kada već pominjete Lazu. Da, između i juče smo obrađivali tu temu. Imati tamo. Znači, koja je motivacija? Ona ubija ženu ispred Centra za socijalni rad, gdje dolaze stalno pred decom. Da, u Centra za socijalni rad. Mislim, to su... Da. Ali, Jovana, toliko je dobro što pričamo o ovome danas, što će sve više se pričati. Zaista, s jedne strane kažem ti, mogu da budem kao novinar, s jedne strane nije urađeno na novinarski način, ali je stvarno, to je pokrenulo ovu lavinu i ovo što i sad nas troje razgovaramo. Evo danas sve novine imaju na naslovnim stranama. I? Pa to ti kažem. Pa i? Pa i, mislim da ne može da ostane bez odjeka ako ovako krene odjednom svuda, znaš. Tamo ti je bilo, ovo sve do sada je bilo ono, i jeste i nije, tu je, vidimo ga, slikamo ga, ali ovo je baš već krenulo strašno. Mislim, ovakve prozivke, mi smo danas, ja znam ti ćeš reći stalno i prozivaš u svojim emisijama, a nadam se da će se neko više dozvati pameti. Pa da, mislim, ja ne znam ni kako ćemo se kao društvo osjećati. Ne znam ni kako bismo se kao društvo osjećali, da budem preciznija, da se i njemu nešto dogodi na ulici. Je li to rešenje problema? Naravno da nije, pa zato go... Znaš, zato... Njemu je mesto, to se vidi da je čovjek bolestan. Njemu je mesto... Ustanu i zatvoriti. Takvi se leče, zna se gde se leče. Nije dođe za 10 dana, pa ćemo vidjeti da li je napravo... Kako radi terapije. Da, kako radi terapije. Da. Hvala mnogo što ste došli, što smo pričali na ovu temu. Hvala, da. Hvala. Lep način da ovo osvetlite. Pa, da, da... Mislim, mi o problemima pričamo kad se problemi dogode. Evo. Ovoga puta će možda biti, daj Bože, drugačije, da ne pričamo o tome da je serijski silovatelj odslužio kaznu, izašao na slobodu i ponovo počinio delo, nego da će nešto uraditi država po tom pitanju. Šta god treba da uradi, evo, recimo da uzmemo u obzir da mi novinari nismo stručni na tu temu šta treba, ali ima dovoljno stručnjaka u ovoj zemlji koji sve to znaju.